Dobro večer svima. Samo mali uvod u ovaj video, malo smo ga pretjerali. 3 sata smo imali materijala iz ove sobe i 2 sata iz posjete Godena. Još uvijek radim da sve to editujem, da bude do 2 sata, da stane sve. Ne znam ko više pati, kompjuter ili ja, ali izgurat ćemo. Uglavnom, imat ćemo mali prilog iz kuće i ovaj intervju kod mene, a vama da pomognem, dole na dnu, na YouTube-u, za one koji ne znaju, imaju time frames ili kako god da se naziva to. Uglavnom, možete, kad pređete mišom, da vidite tačno koji segment gdje počinje, pa ako vas neki segment ne interesuje, slobodno počnete na drugi. Biće označeni segmenti koliko god da budu trajali. Tako da ne morate premotavati i tražiti i pitati se o čemu sad pričamo. Pošto je stvarno dug i neplanski je dug. Ali takva vrijedna osoba kao Dejan ne može da stane u pola sata, 45 minuta. Mislim da je sve upaljeno, brate. A imam stremu da nije. Ova ćemo upaliti kasnije. Svjetla. I think we are ready. I was born ready. You were born ready. Yes, yes, ja nisam. Za ove stvari. E, dobro izgleda. Dejo, dobro došao na prvu stanicu. Hvala. Hvala ti što si moj prvi gost. Vidjet ćemo kuda ovo vodi. I daćeš mi ocjenu na kraju kakav sam bio, pošto imaš dosta više iskustva. Ja sam iskren i okrutan što se tiče ocjena, znam, kao što si već vidio. Vidim i kako me gledaš. Taj. Sad, nemoj mi zamjeriti pošto što ću koristiti ovo. Ali eto, dok se ne uštelim, moram. A dobro, to pitanje ona pomognu da se krene razgovor. Da, pa, daš. Ali zbog, znaš kako je format, ja razmišljam šta da pričam s tobom. Da li da pričam o, ti se napričao o SEO, ti se napričao o kompjuterima. A moja želja je da pričam o ljudima kao ljudima, kao običan čovjek. Šta si ti? Pa ćemo doći do toga šta si ti napravio. Ali ko je Dejan? I šta Dejana čini van tog biznisa, šta ga čini Dejana? To je meni bitno. Znači, ovo je filozofski kanal. A ovo je, Bog zna ko će ovo gledati. Već mi se sviđa. Imaćeš... 3 pregleda. Koliko? 3. E, ovdje je meni bio kao uvod, dobro došao na stanicu, prvu, na svoju prvu stanicu. Kao stanica, znaš, vozna stanica, aviostanica, bla, bla, bla. Pa kao kako si putovao. Ali ajde da krenemo mi, da tebe gledaoci i slušaloci odmah upoznaju. Ti si rodom iz? Vukovara. Fingrad. Mm-hmm. Fingrad. Kad si izašao iz Vukovara? Pa ja sam izlazio i ulazio u Vukovar par puta. Nakon rata? Par je bilo onako lažna uzbuna 91. Mm-hmm. Pa sam se vratio, pa onda bila prava uzbuna, pa sam izašao opet napolje i tako. Posle rata, tokom rata, ne znam šta je to bilo, krajem 91. sam se vratio, ono, porušeno sve. Da. To je bilo razno raznih avantura i eventualno sam napustio grad i otišao u Novi Sad. Ja sam studirao više poslovno informatički smer. Ja sam uslovno bio upisan u Novom Sadu. Pošto ja sam se rodio u Jugoslaviji, onda to postala Hrvatska, posle taj deo Jugoslavije, a ja sam se upisao na fakultet kao tehnički hrvatski državljanin, jel? Uh-huh. I onda sam ja morao otići u ambasadu, ne znam ni ja gdje, u stvari, negdje u Beogradu, da se odreknem hrvatskog državljanstva. Da bi putovao kao izbjeglica. Ne samo to, zato što Srbija nije davala dvojno državljanstvo. Ja sam morao onda da apliciram za srpsko državljanstvo i sa tom nekom uplatnicom, taksene markice, pečati uplatnice, znaš kako to već ide tamo, 100 nekih redova. S tim sam išao na fakultet
i sa tim kao dokazom da sam se ja aplicirao za srpsko državljanstvo, s tim sam mogao da se upišem, ali ja sam bio, na mom indeksu je pisalo uslovno upisan. I onda posle, NATO kad je bombardovao Beograd, ti papiri su izgoreli. Onda sam ja odrekao se hrvatskog državljanstva, nisam dobio srpsko i eto tako. Uslovno neupisan. Da, da. 98. došao u Australiju i to je to, gledam da zaboravim sve to što je bilo. 98. 98. maj. Znači došao si preko Crvenog krsta ili... To je izbjeglička viza, UNHCR. Da, da. Pa da. Yeah. S tim što sva što se tu izdešavalo, ja sam bio oko 17-18 godina, meni nije bilo ni jasno što se tu dešavalo tačno, ali mislim da su nas, mi smo imali sponzore. Ja sam to posle tek saznao, mislim da su u pitanju adventisti bili. Uh-huh. Oni su platili avionske karte. Pa to kažem, zato što je bilo kao putovanje preko Crvenog krsta, preko putovanje preko crkve, sad je to adventistička, a mnogi naši su došli i na ovu pravoslavnu i vamo katolici. Znaš, bilo je mnogo lakše preko crkve doći nego Crvenim krstom. Sigurnije i organizovanije. Da. Jel si imao odmah nekog da ti kaže nešto? Ja sam se prijatno iznenadio kad smo došli. $200 na kartici, časovi engleskog jezika, frižider pun hrane, televizor Sony u boji. Nije bilo loše, mogu ti reći. Znanje tvog jezika kad si došao? Ja sam znao engleski već, tako da nije problem. Onda su tata i mama i sestra i kao štrumfovi išli za mnom. Ja sam bio papa štrumf tamo. Provodio se. Po aerodromima, Dejane šta kaže? I uvijek u šali kažemo nismo se znali ni smijati na engleskom. Tako da je olakšavajuće ako... Ja sam imao osjećaj, intuiciju da će meni engleski trebati. Da. Jesi učio u školi ili... Da, u školi, ali mislim škola. Imao sam dosta dobar engleski, turistički onako, ali solidan. A reci mi, gdje je taj stan bio? Je bio blizu grada ili... Elliot Street. Elliot Street, koji naselj? Hawthorne. Taj smještaj je državni. To je australijska vlada obezbedila. Mislim da su samo letovi bilo plaćeni od strane crkve. Bio je rok, ja mislim 3 mjeseca otprilike, mogao se da ostaneš tamo i onda traži gdje ćeš da stane. Bi se vratio u te dane? Ne. Nikad. Mene jeza proći. Kad prođeš Elliot Streetom sad? Kad je Miloš moj bio, prošle godine, jel? Miloš Došen, izvijem. Miloš Došen, tako je. Odveo sam ga ja i u Elliot Street, i u Carl Street, i u sve gdje sam ja živeo. Tako da smo dosta nostalgično prošli kroz te neke stvari i onda smo se sjetili kako sam ja njega zvao. Ubacujemo one žute. Klik, ja sam imao karticu. A to ja da sam poslije saznao za karticu. Da. I oduševit ćeš se i dan danas čuvam prvu kartu. Eto je tu. Ima kutija sa starim stvarima. Slika zastave Australije i ja mislim aboriđanin sa didžeridu. $10 kartu. Znaš što je bilo zanimljivo? Kad sam sletio u Brisbane, izašao, mislim, nas su dočekali na aerodromu, stavili nas u taksi, mi izašli napolje ispred našeg stana novog. Miris. Ja sam, sećam se i dalje tog mirisa, nekako kao istrunulo lišće, malo buđavo onako, ali ne loše. Vlažno i kao neki treset u šumi. Tako, otprilike. Ti si u maju došao, znači nije bilo sparina, nije bilo... Ali meni je bilo. Maj, ja sam odmah otišao, ne znam, za 2 nedelje otišli na Southbank, ja skočio u vodu, plivam. To je sad, sad otprilike. Da, sad je to nemoguće. Ja sad to ne bi više napravio nikad. Ni slučajno. Da li osjećaš taj miris poslije tog dana? Sad, ali danas negdje osjetiš taj miris? Nikad više. Samo tad. To je to, tad sam ga osjetio. Čak i kad odem u Evropu ili, ne znam, u Aziju, kad se vratim, u Ameriku, kad se vratim nazad, nema više toga, ja sam navikao na to. Interesant. Ali da li osjetiš miris Novog Sada ili Srbije ili... Da, izduvni gasovi, autobusi, smog, beton.
Ja sam živio u urbanoj sredini, ja znam kako to je, ono, to nisu sive zgrade, to je samo ovaj dim na njima. To da, su bile žute, zelene, lepe zgrade nekad. Ali ja lično sam se udomaćio ovdje u Australiji. Nakon koliko godina to se to pa nekako, kad sam prestao da patim za, ne znam, prijateljima i rodbinom i to, da nekako sam se navikao možda za 5 godina otprilike. Ali ja sam se odmah osjećao, ok, ja sam tu sada, tu ja živim, ono je sve komplikovano tamo. Nema nazad. Ja sam, iako uvijek mislim unaprijed. Nikad se ja ne osvrćem, recimo nekad odem tamo, nađemo se sa društvom i oni pričaju neke priče iz gimnazije, kad smo išli u Grčku, matura, ovo ono, ja sve pozaboravlja to. Moj mozak je u jednom pravcu. To je nekoj brzini koja ide gore, naprijed. Ja razmišljam šta ću sutra da radim za 5 godina, a za prošlost manje više. Da. Zbog moje teme moram se vratiti u prošlost. Reci mi tvoj prvi posao u Australiji. Prvi posao u Australiji? Da, to, to, to. Ja i tata smo išli, delili novine i ove reklame po sandučicu. To ti je bio prvi posao. Pa da, i tad me napao pas. Bio je dosta velik. I onda sam ubacio te neke reklame u neko sanduče i onda je čovjek vikao na mene zašto sam ubacio, zato što piše da ne stavljamo reklame u to i tako. Neprijatno iskustvo, ali ono, vidio sam kako to dno otprilike izgleda. Onda sljedeći posao imao sam, jedan dan sam radio na parkingu, bila neka ovaj, utakmica, pa sam ja bio kontroler za parking. Za parking, na da. Na stadionu vamo u gradu ili ovako nešto? Kod Griffitha onaj stadion, kod fakulteta, Nathan. Da. Tako da, ali to nije baš ništa bilo ozbiljno. Zapravo, prvi moj posao je bio u stvari u mojoj karijeri, profesionalni posao. Ono što je ozbiljno, imao sam platu i ono. Da, sve na papire, sve plaćeno. Jeste, to sam nekako greškom to dobio. Ja sam tamo nekako da završim fakultet i nešto trebalo nam para. Ja jedan ispit pred završetak fakulteta, ja odem i apliciram za posao. I piše, ja sam mislio da piše Bundal, što je na severu Brisbane, ali tako. Da. Ali nije to bio Bundal, bio je Bundle. što je na Golkost. Malo dalje. Sat vremena od moje kuće, ja nemam ni auto. Ja. I ja krenem ja na taj intervju, mama ajde vozi. I ja ošao tamo, gledamo šta je ovo, kako tamo, ne, Refidex smo izvadili, gledamo kroz njega. Ja shvatim da to uopšte nije u Brisbane, to je na skroz drugom gradu. I onda nazovem ja njih kao, ja mogu da dođem sat vremena kasnije. Pitanju je greška mala i odvezemo mi na Gold Coast i intervju i oni u sred intervjua meni kažu ajde ti nešto napravi neki website nama. A ja maher se odmah ono, za kompjuter, ja sve znao, u Flashu sam to radio, čovječe, sećaš se Flash animacija. I razvojim ja intervju, vraćam se nazad, oni zovu, još nisam došao kući, oni zovu, dobio si posao. Svi nešto priče, teško dobiti posao, ono ja... slučajno apliciram. Još kasnije. Još kasnije mi sve i to u stvari, znači bio sam web dizajner, posle sam imao svoj tim. Koja je to godina, izvini? To je bila 2001. Pa to je 3 godine samo nakon dolaska u Australiju. Pa da. To je super. Pa da, 2001. ja sam krenio raditi i dao sam otkaz tamo, onda dobio bolji posao i bolji posao i bolji posao. Onda... Ali uvijek u istoj industriji? Samo si na... Ista industrija. Gleda sam da bolju karijeru imam, bolje radne uslove i sve tako. Ali na kraju sam shvatio da ja ne mogu da radim za druge. I kad odlučuješ da počneš? Na zaprepaštenje svih, ja dao otkaz, uvalio se u neke dugove. Kupio auto, jel? Ne. Mislim, kupio sam ja, imao sam kuću već, ali sam napravio neku špekulaciju poslovnu koja je bila onako dosta rizična. Uvalio sam se, da kažem, $12,000 američkih na ugovor, a para nisam imao sam karticu od $20,000 kredita.
i tako, ono, držim sam sebi fige i prošlo to dobro i ovaj... Rizik se isplati. Jako se isplatilo i onda sam namlatio puno, puno para, uposlio Miloša i Nebojšu i Josipa i sve redom, što sam imao prijatelja i rodbine tamo koji su znali šta, šta da rade i kako da rade engleski. I onda posle sam otvorio agenciju, marketing agenciju, Dejan SEO prvo, onda Dejan Marketing, eto mi na majici. Prepoznatljiv vlog. Da, tako da sam imao ovaj, dosta sreće što se tiče karijere i poslova i tako. A bilo je zanimljivo, znaš šta, ovaj, ja sam došao tamo i mene, mi smo imali poznanika, rodbina od rodbine. Tu i ovaj, Mile je predložio da ja idem na beton, da se radi ovaj, driveways. A mi nismo imali ovaj, pojma o tim stvarima, ja sam... imao strast prema kompjuterima, elektronskoj muzici, grafičkom dizajnu, animaciji. Mene to jako zanimalo, ja sam 3 godine kao zombi, nisam izlazio napolje, ja sam samo... Vjerovatno zbog toga, ali i taj tvoj posao i dan danas, zbog toga te mnogo ljudi u Brisbaneu ne zna. I u našoj komuni mnogi tebe ne znaju. A znate ogroman dio svijeta. Znači izvan Brisbanea, izvan Australije, te mnogi znaju, a komuna naša u Brisbaneu te slabo poznaje. Pa ja mislim da sam bio dosta nepoznat ljudima do koncerta. Posle koncerta mnogo više ljudi me je znao. Radi se o kom koncertu? Balaševićom koncertu. To je bilo ono kao, ja sam imao curu, ona voljela Balaševića i ja kao, ajde da budem faca, da ja dovedem Balaševića u Brisbane. Da, da. I nisam ja njega stavio, ne znam, u neki ovaj klubić ili ne znam šta. Ja sam City zalog Hall, stavio. City Hall je bio, da. Da. Brisbane City Hall. Ni 5, ni 6. Da, odmah. Ja sam znao da bi mi voljeli da ga vidimo, da dođe, da imamo koncert tu. Zato što non stop odlaze ljudi u Sydney i Melbourne, tamo se održavaju koncerti i Brisbane nekako zaobiđu kao da je selo. I Boris Kiš, on je to organizovao, Dragan Bombek, on se angažovao, Bato, kamera, ovo ono, Nebojša, on je Ninini, Marinin tata, on je radio da. Na ulazu, karte naplaćivo i provjeravao. Pa onda kraljevski porodica cela, oni su prodavali karte u Deliju. Uh-huh. UNR Deli bio je u Stones Corner. Prodavali samo i CD-vi tamo. Jel da? I tako, ovaj, mnogo, mnogo ljudi su pomogli oko svega toga. Dragan, čini mi se, izvin što se. Da. Draganče se zvao. Makedonac. Vlasnik Delija. Ne, rade, tako je. Čika rade. Jeste, sanjin tata. Da. Je. I onda smo, ovaj, mi otišli posle u Sydney, isto na taj drugi koncert koji je Anja Petrović organizovala tamo, isto svi Petrović je organizator. I sedili smo u autu i Balašević, tako nešto, pričali smo s njim i Sanja imala knjigu njegovu. I kao, jel možeš da potpišeš naš autograf, da. I on uzeo, otvorio knjigu, napisao malu pričicu. I onda se potpisao. Wow. Koji legenda. Moj stric, Sale, Aleksandar Petrović, on je ovaj Balašević broj 1. Isto Sanja, ali ja do tada nisam baš puno pratio. Imao sam njegovi kaseta i svega. Da, čuo si hitove, ali nisam. Tako je. Ovaj, a od tada? Evo tada malo sam bio ovaj, bliže upoznat sa njegovim radom, sa, ne samo sa njim, nego i muzičari koji su bili u njegovom bendu. To je bilo jedno dosta, ovaj, dosta lud potez od moje kako strane. Ne? Ja sam tako živim, rekao si da upoznaš ko je taj Dejan Petrović. Ja gledam da kad bude kraj života da ne kažem, ja treba sam probati ovo, treba sam probati ono. Sve sam ja to isprobao i
i loše bilo, i dobro, i odlično, i sve između. Neću da se pitam jednog dana kad budem starac, šta bi bilo kad bi bilo i tako te stvari. Ja sam tebe upoznao 2015. ja mislim. Tako, znači 6 godina. Kad sam pravio kuću onu Carindale. Kad si došao u šop i ostao si 3,5-4 sata u šopu. Biro svetla. Svjetla smo birali pola sata, sat. I onda smo pričali. Onda smo pričali i onda se bi pokazivao sve o tom SEO i kompjuterima i tom. I ovaj, i sad kad ja objašnjavam ko je Dejan, ili kad neko pita ili znaš Dejana Petrovića, ili ako ja kažem. Nikad se ne kaže, joj, Dejan je raja, Dejan je super lik. Nikad to ne kaže. Joj, to je onaj Google, to je onaj kompjuteraš, to je onaj... Ove, i ja uvijek tu kažem, svako će to potvrditi. Ja kažem, ljudi, rekao, možda Dejan ne bi bio dobro društvo za utakmicu. Ne bi bio dobro društvo za kafanu. Ja sam ti najgore društvo za utakmicu. To. Kažem, ali to je taj... Kako se kaže, ta linija normale, kao da svi treba da budu bliži toj liniji normale. Da bi se uklopili u neko društvo, nešto što se kao deša. Ti si negdje iskočio sa te linije. I ja onda uvijek kažem, reku, možda nije dobar za to, za ovo, za to normalne stvari. Ali on u svom polju je majstor. I ja sam tebe taj dan mogu da slušam još 14 sati. Ne 4. Znači ja... Nešta volim. Volim kad je neko predat nečemu. Pa ti budi, ne znam, ne, botančar. Ali kad dođem... Pa došlo tebe... je blizu. ti si i botaničar, da. Hoćemo da pričamo o biljkama i travi. Doći ćemo. Trava. Ovo, kažem ti da, šta god da radiš, ti se posvetiš tome maksimalno i to je onda van serijski. Ako je to dobra riječ. E, to ja volim. Recimo, ja sam 20 godina u području marketinga. Sad ja već gledam s tvoje stare strasti. Priroda, biljke, sad imaš tehnologija, nauka, tako je. Firmica radi, dok radi, ljudi lepo rukovode njom, nekako ide. A ja sam sebi priuštio slobodnog vremena i bavim se stvarima koje me zanimaju. Ja mislim da je to jedan najveći blagoslov. Sa mnom se nekad smiju kao besposlen pop, Jariće Krsti. Ja kažem, pa to je, ja sam se ubio, deceniju jednu sam se ubio, znači 16 sati dnevno radim. Da bi ja dostigao taj status, da ja mogu da radim što hoću ceo dan. Da krstiš Jariće. To. Bravo. To je najveći orden koji sam mogao da dobijem, slobodno vrijeme. To je u stvari cilj. Jeste. S tim naravno dolaze druge povlastice. Recimo, u situaciji sam da mogu da provedem slobodno vrijeme sa svojom čerkom. Nema ono, tata mora da radi ovo, ono. Ne. Ona dođe iz škole, ja isključim telefon, kakvi klijenti, kako šta. Ja i Marina, igramo se. Marinina normala je to što je nekome sada kao, wow, gdje ovi šta rade. To je njena svakodnevnica i ja se nadam da će to da bude od koristi jednog dana. Ali ne sad da ja nju guram da bude astronaut ili inženjer, može da bude što god hoće. Ali bitno je fokus da ima. Znači da pronađe svoju strast. Da je to kao hobi. I da toliko to voli da vrijeme prolazi. Pa to su naši stari rekli. Nađi, radi ono što voliš, onda nećeš uopšte ništa raditi ceo život. To onda nije posao. Pa to nije posao. To je uživanje. Ali treba se izboriti za to. Treba se izboriti, ali nije teško se izboriti kada se zagrizeš to. To bude kao nekome pecanje, kao nekome kocka, kao nekom fudbal, kafana. Baviš se nečim, a
pare su kao pod efekat neki. Bonus. Ti bi radio to i ovako i onako, a pare sad stižu, jel? To je zanimljiva situacija, onda i nije teško. Samo što postoji problem jedan kada čovjeka opsedne nešto. Postoji rizik da zaboravi na ljude oko sebe. Mm-hmm. Na svoju devojku, ženu, decu, prijatelje. Da li se odrodi od svih. Naravno. Ne sa čerkom, nego sa bivšom ženom. Ja sam samo gledao posao i radio i uopšte nisam obraćao pažnju na nju. To nije fair bilo. I to, boga mi, skoro 10 godina tako. Nije baš skroz tako, ali bilo je stvarno momenata kada se ja skroz isključio iz programa i života, nisam ništa gledao. To je bila jedna obsesija, kao droga. I nisu mene toliko pare zanimale, ni ništa mene zanimljivo. Ja sam voleo to. To je strast. Novi projekat, novi uspjeh, da, sljedeći korak. To je jako, jako ovisno. Uspjeh nije to ni dokazivanje, to je sebi dokazivanje. Uspjeh je ovisnost. Da. Ona, kako se nosila? Trpila ili... Pa dosta. Ili je od početka bio problem? Nije uopšte bio problem. Svaka čast. Upoznao sam ja i nju to kad ste došli prvi put. Yeah. Upoznao sam i nju. Ova mi je draža. Nadam se. Jeste. To je deo te filozofije. Nećemo više, dobro, idemo tamo, idemo vamo, isprobavamo. Ali nećemo da prođe život da nismo ništa uradili. Jer kad pogledaš na život, to ti je niz odluka. Raskrsnica. A to je drvo. Grana, bravo. Rodio si se, to je sad prvu odluku koju imaš, jel? To je sad prvo grananje. I onda se grana i više. I kada pratiš put jednog čovjeka, to ti je kao stablo. Gde si sada? Šta radiš? S kim si? To je sve niz tvojih odluka. Ništa se ne dešava slučajno. A šta su u toj priči korijeni onda? Znaš šta, korijeni su nešto... Ja sam patriota. Dvostruki. Ja sam patriota u smislu da znam odakle sam, to nikad ne zaboravljam. Znam šta mi je krsna slava, znam ko mi je deda i baba i odakle su, šta porodično stablo i sve to. Ali ja nije sad da idem okolo i da srbujem. Da. To nije moj stil, mislim da ne treba ničiji stil da bude. Ali šta hoću da kažem, ako uradiš donaciju, ja se obično ne hvalim. Ne volim. Radiš tiho, pomažeš ljudima, ali obično moj vid pomoći nije financijski. Ja gledam ljudima da pružam šanse. Mm-hmm. To je najveće. E sad, ja sam i australijanski patriota isto. Volim i poštujem ovu zemlju i sviđa mi se tu gde sam. I mnogo ne volim kada neko živi tu i žali se. Australija, ovo, ono, to ništa ne valja, glupi Australci, ovo, ono. To je samo slabost. Ja pomislim, pa ako ti ovdje tako loše, pa vrati se nazad odakle si došao. To se najčešće, bar moje mišljenje, najčešće govori radi publike, radi nekih drugih interesa, ali ne može on tako da osjeća. Ne može zato što je tu. Mislim, iskrena, to ne može biti iskrena emocija. Ja mislim da su ljudi, neki ljudi nesrećni ovdje, da pate, da im nije baš toliko lako. Razlog što se ne vraća je zato što ni baš ni tamo im ne odgovara. Ja znam, jedna moja radnica koja je živjela ovdje u Brisbaneu, otišla je nazad, vratila se u Srbiju. Ćao, Nado. Svaka čast. Ja to poštujem. Znači,
ne sviđa ti se tu, tamo je bolje. Odeš tamo i sad ti je bolje tamo. Svaka čast. Da. Eto, to je patriotizam, a ne, ne znam sad. Da, ali i na stranu što i poznajem i ja Nadu, i da je ne poznajem, ja mislim da ona i sad tamo gdje živi, gdje je dobro, ne kaže da je Australija loša. Mislim da tako ne kaže. Možda kaže da je samo u Srbiji njoj bolje, da ovo, da ono, ali, tako je. Ali ne baca ljagu na Australiju. Probala, dala mi je neku šansu, dala mi je ovo, ja sam odlučio da je vam. Znaš, ne treba da se baca... Čak nešto. I seća se, vidim ja malo, ona baci neki australijski štos, ovo, da, ono, pa da. To i kad je State of Origin, ma i, kad da, je, i kad igra Australija. Fino je to, fino je nada. O strasti smo pričali. Tvoj hobi iz mlađih dana? Znači, ne botaničar, daj mi neki hobi. Ovo će te biti jako zanimljivo. Sve je zanimljivo. Vukovar se nalazi na jednom od najstarijih arheoloških lokaliteta. Da, ima ona ptičica, ptičica, šta kako se golubica. Zove? Golubica, da. Vučedolska golubica. E, bravo. To je simbol Vukovara. Ili... Pa dobro, simbol Vukovara je više vodotoranj. To je moderni neki simbol, ali ovako, istorijski, kulturni, svakako golubica. Ja kad sam bio možda 8-9 godina, nije bila sekcija koja je mene zanimala u školi. I... To je jedna od najranijih momenata u svom mladom životu kad sam ja shvatio kad nešto nema da ti možeš to nešto da napraviš da bude. A to je jako velika stvar. Recimo sad ne odgovara ti ovaj mikrofon kako sad to, jao, trebalo bi da... Sedneš, nacrtaš, osmisliš, napraviš, sad ga ima. Eto ja recimo učim svoju ćerku. Ako nečega nema, ti napraviš da ima. Nije kraj priče, da. Da. Ovaj sve svet oko nas je nešto što su drugi formirali i ti imaš šansu da učestvuješ u tome. Nije kao samo da si putnik u ovome svemu. Tako ja odem kod svoje učiteljice i kažem, mene zanima arheologija. Ja sam od 3 godine, stric Stevan Petrović. On je bio jedan od, najmlađi advokat u Jugoslaviji. Najmlađi, sudija. Sudija? Da. Ne znam koliko je imao, 30 nešto godina završio za sudiju. Uglavnom... Stric živi, izvini. Jeste. Živi u? U Srbiji. Nije više u Hrvatskoj. Inače, on je isto u Vukovaru bio. Da. Nikolin sin. Nikola je od mog dede Zdravka brat. Bilo ih je 7. Uglavnom, odem ja do učiteljice i kažem, jel mogu ja da radim arheologiju? Zašto arheologija? Samo da povežem, moj stric Stevo Petrović dao mi je knjigu o arheologiji, o biologiji i dinosaurijama. Ja sam bio 3 godine i dete malo dinosaurije, jel? Ja sam popamtio. Kao spužvica mala, ja to sve memorisao. I onda su baba i deda stave me na stol. Ajde Dejane, ti tu reci to svoje. I onda ja, dinosaure. Čavrljaj. Recitujem ona latinska imena, sve to i ovi komšije ovako gledaju, samo otvorena usta. Kao, ja vidi pametnog deteta. Meni se to sviđalo. E, ta pažnja je kao, vidi, oni svi misle da sam ja pametan. Malo dete. Ne. I onda strah od javnog govora, od predstava, od sviranja, to sve posle išlo jako lepo. Nikad nisam imao strah od... Sve ako ja znam što hoću da kažem, ako imam neku, kako bih rekao, ako imam neku poruku i nešto stvarno gori mi da kažem drugima, nema treme uopšte nikad. Da se vratimo na arheologiju. Kažu oni da, može. Ja rekao, odlično. I ja, Tomislav, Daniel, Damir, Slaven, odemo mi, spakujemo se i odemo u Vučedol. Na arheološki lokalitet i kopamo. I roditelji s nama, šta će, moj tata,
Kad mi počeli da pronalazimo stvari tamo, kosti, grnčarija, čupovi, ovo ono, pepe od, ovaj, ti, od te stare civilizacije, mi smo jedno 4-5 gajbe tih razno raznih materijala pronašli, odneli u školu, ja ne znam šta su oni s tim radili posle, da li su odneli Vučedol opet da se to pogleda i sve to. Tako da ovaj, to je bila prva strast. I prvi hobi. Prvi hobi, arheologija. Biologija, arheologija, tako da ovaj, to je bilo pre svega drugog. Nema ništa. Nikad. Ali cool zvuk. E sad, žao mi je, ali... Sljedeći put. Da. Sljedeći put. Morat ćemo... Znaš što ćemo raditi? Uzet ćemo toga. Jedan lavor, mlijeka, šećera, malo vanile. Uspijemo toga i promješamo sladoled za 5 sekundi. I onda se najedemo, dobro. Sa tvoje leve strane imaš 3 zanimljivosti iz svemira. Te kutijice uzmi 3. Ove? Da, jedna na drugoj su. Sve 3? Da. Prva kutijica, komad mjeseca. Slobodno otvori i uzmi ga u ruku, da kažeš svima da si pipni mjesec. Dirno sam mjesec. Tako je. Kako ti se pija kad mu izgubim ovog lajsa? Slučajno proguta. Idemo na Mars. Nešto je davno, davno roknilo u mjesec i to je letelo svuda okolo dok komadi nisu pali ovaj, na zemlju. Izgorelo mnogo toga i ono neki komadić ostao možda, ne znam koliko je bio, pola metra. Zunio negdje u Alžir, odveli ga u laboratoriju, analizirali, kaže stvarno, lunarni meteor. I oni... biznismeni lepo to na komadiće i 200 dolara komad. Ovo se plati 200 dolara? Da. A sam morao dobro prvo da provjerim da nije ono škao prodaviti. Da nije kamer i zakućen. Da, je. Algeria. Houston, we have a problem. Apollo Command Module 4. Ovo je... To ti je folija sa Apollo modula. Znači ono... Ili se desilo ovo, ili su Amerikanci... Opet su mi prodali nešto, jel da? Da, ili su oni u Hollywoodu napravili. Nemoj tu temu da začinješ, ne? Biće ti u komentarima. Svađa. To je u studiju napravljeno. Da. Ali to je baš mali komadić. Dovoljno. Uzmi tog robota žutog. Gdje da ga uzmem? Za gore, ovo je tako, to. I ovaj... Uzmi taj što duva balone. Ovo ide na vetar, ko zmaj. Ali nemamo vetra ovdje sada, mogli bi izaći napolje. Ali... Ja ti se sviđa? Malo je jezivo. Ovo si nešto... Isto tiska na budžio sa 3D printer. To je isto i štampano na 3D štampaču. Ovo je najzanimljiva stvar. Ovdje tačka ova tu. Znači što god ti radiš, ovo ostaje centrirano. Evo ja mrdam to sad levo, desno, gore. Evo. Da, a ovaj point... Ovaj je point uvijek... je zaključan tu, što god ja da radim. E, radim na novoj stvari. Koje? Pa da čuješ. Ovako ide. I onda drugi deo.
odakle kreće nova ritam sekcija. Sutra rođena, meni prekosutra, nakosutra. Sutra, prekosutra ti rođena? 17. Jel praviš nešto ili idemo u kafanu? Ja ne slavim rođena. Samo 10 slavim rođena. Sljedeće pitanje je zašto ne slaviš rođena? Kad sam bio mali, napravio sam žurku i niko mi nije došao. Zato što ih nisam pozvao. mama kaže, ajde pozovi drugare iz škole. E ja onako smotan. Ćeš doći, ali nisam ja što baš komunikativno bio. Ništa direktno, da. Da. I došli 2-3 drugara, mama napravila sendviča, bilo malo neprijatno i onda mi ostalo. Ostalo mi ta neka prijatnost i to sve, ne znam zašto, šalim se. Slavio sam rođendan dok sam bio mlađi. Nekako mi sad glupo. Dobro, slaviš 35. i 40. Ne, presto sam slavit kad sam, 20 nešto godina bio, nije mi ni zanimljivo. Sjećam se kad smo u osnovnoj školi smo učili, iz cele Jugoslavije smo učili sve neke pesme i onda sam ja upamtio neku albansku pesmu. Pa sam ja udarao u doboš i pevam te, ne znam da li sam ni dobro pevao, moj najbolji drug kad sam bio mali, Šuip Ibrahimi. I da li si u kontaktu s njimi danas? Pa ima, u kontaktu smo na Facebooku, mada ima on svoj život, radi svoje stvari, ja svoje i tako. Fino. Ali ja i on smo bili. On je bio manji od mene, ali jači i stariji. Pitbull. Da. I kad god neko mene u školi, Šuip njih istuče. Niko me nije mogao takniti zbog njega. Gdje živi? Ja ne znam gde on sad živi, negde po Evropi. Aha, nije ostao kod nas. Nije Vukor sigurno, ta kuća je porušena. What? Zašto ja pričam o njemu? Samo smo se dotakli, možda čovjek bude gledao. A koje teme? Da, pa pevali ja i tata. Ja se vodim te albanske pesme i udaram u doboš. I moj tata gitaru, nekako prati mene, neke akorde tu baca. Kad čujemo preko puta, shut the f*** up, you neki ozi, a nije čovjek baš dobro bio, ne znam da li je ratni veteran ili nešto, imao je psihološki problema, mi uvatili pa raspalili. Uf. Jel tu završila karijera? Uf, malo bilo, nezgodno, ali smirili smo se. Smirili smo se, bilo dosta kiselo. Prekino nam onaj dobar džem je bio. Da. E. Posle toga sam pravio žurke u skladištima razno raznim po Sadbenku. Plava kosa. Skuter. Ne blond plava, nego plava ko nebo kosa. Raverske one pantalone. Ima bić naći. Ima i snimak, video snimak, to ću ti poslati. Možda ubacimo. Ja i moj drug Brad zvali smo se Subtek i Ožež. Ožež. Aha, to ti je onaj underground. Uh-huh. Ne, ništa neprijavljeno, dođe policija, onda zatvorimo i prestanemo. Pa vidiš da si bio malo, i pored svojih naučnih istraživanja i interneta, bio si malo wild. Pa to je opet bila zaluđenost, elektronska muzika, ja sam to... I dan danas se sad ne baviš. I dan danas, ovdje sam se ja vratio sada na to, bilo je ono period, 15 godina, nisam tako to manje više, znaš. Onda sam se vratio, to je zadnja žurka na kojoj sam svirao je bilo u Cordelia Street, South Bank. Mm-hmm. Sad su tamo neki
apartmani lepi. Pre toga je bila Casablanca. U Casablanci si svirao? Caxton Street, dole u podrumu. Koliko ne? Podrumu u Casablanci ja zaručio, zakupio tamo za noć taj prostor. Ali trebali smo prvo gdje je Eka. Da, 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 znam. Exhibition tamo. Da, tamo smo trebali napraviti žurku, ali nekako je ispalo da nismo mogli taj prostor da dobijemo RNA Showgrounds. I onda smo uradili jedan downsizing u Casablanku. Znači Eka, Casablanca, ti znaš koji je to kontrast. Uh-huh. A znaš što smo radili? Zadržali smo zvučni sistem. Kako misliš da zadržali ste? Ja sam zakupio zvučni sistem koji je trebao da bude dovoljno velik da ozvuči Eku. Ajo. I mi smo to si ubacio u Casablanca. Mi smo to strpali sve u Casablanca. I onda nije bilo mjesta za ljude. Jel ti znaš kolike su to kutije? Mislim, mogu da zamislim, ali znam kolika je Casablanca. Sjećam se danas ko da je juče bilo, ali bilo je to pred više od 15 godina. Dungeon Productions, tako se tip zove. On uglavnom radi heavy metal koncerte. To su kutije, ovako, kad bi stavio sve te četiri kutije u ovu sobu, napunili bi. Wow! To je baš ono, kilovati. A ne da je dobar zvuk. Sviramo, sviramo. Malo se pomjerila Casablanca. A iznad nas plešu salsu. A podovi one daske. Samo ne mogu ljudi da se fokusiraju. Mi udaramo one naše agresivne bitove, tehno i šta ti ja znam. I malo pa kučlus. Izbaci nam non stop. Prekidač. Aha. Prekidač, non stop, ma da, nije kurslus, nego prekidač izbio. Da, ja sam razmišljeno šta se desilo, rekao da se nije pobio neko. A da, toga je bilo u Vukovaru, tad smo počeli žurke praviti, neka kuća nađemo, uvedemo struju, šta znam, jedan malo dodirnio, te žice bile gole, bilo svašta. Jesam ja te pričao da sam trebao da se nađem s Milošem? Ne s Milošem, sa Josipom. Sa Josipom, da, pa jeste, čuo sam priču i sve nešto nije išlo. Nije išlo moja greška, u stvari Mladenova greška, Purića. Jer sam ja iz Beograda, kad sam izašao, direktno trebao da idem kod Josipa, u Vukovar. I onda se sjetim da je Purić i Knežević u Banatskim Karlovcima. Odem, skrenem, a sam išao. Skrenem i onda tu malo zaglavim. I, ali možda je i sreća što nisam otišao tada. Me je bilo žao Josipa, najiskreniji. I a njemu bilo neprijatno da mi kaže mogu te čekati do tad i tad, ali ne mogu te čekati čitav dan. Ali kad sam tek sjeo u auto od Purića prema Vukovaru, ja sam skontao dobro je što sam ja ostao kod Purića. Jer se u tom trenutku odigrava utakmica finale, da li je evropskog ili svjetskog prvenstva, nema drža za riječ, u vaterpolu. Srbija, Hrvatska. I Srbija dobija Hrvatsku u zadnjim sekundama i pobjeđuje. I ja kažem, zamislio sam ja bio u Vukovaru sa beogradskim tablicama, tuđe auto. Rekao, možda bi... Znaš šta je bilo? Možda bi... Ja ću ti reći, znaš šta je bilo? Ništa. Ali mi je bilo žao što nisam otišao. I u povratku iz Dubice sam otišao sam. Nisam htio da cimam Josipa, ali mene Vukovar privlači. Bio sam i ranije u Vukovaru i bio sam i kad je se završio rat, ali vuče mene nešto. I sad sve ove teme loše i ratne, bla, bla, ja sam to se nagledao, ali uvijek volim da i kad prođem pored njega da malo skrenem. I sad sam otišao, nisam htio da cimam Josipa, ali opet imam strah zato što su BG tablice, znam, imam partizanovce u Vukovaru, imaju grupe partizanovaca u Vukovaru, i sa njima u kontaktu, oni meni uvijek kažu, imaju kafići naši, imaju kafići njihovi, bla, bla, i sve je to mirno, ali znamo gdje je ko. Ja ne znam gdje su ti kafići, a tuđe je auto. To je bila moja strah, moj strah. Nije jeftino auto, ja ga parkiram, nešto se desi, vaterpolo utakmica, ja moram za Beograd sa polomljenim autom ili staklom, nebitno. Uglavnom, znaš kako sam se snašao? Parkirao ispred policijske stanice. Parkirao auto i prošetao se, rekao, tu je sigurno. Tamo neće. Prošetao se, odišao do vodotornja i tu je bilo to.
A znaš čemu se radi? To ti isto kao na Facebooku. Odeš, pogledaš neki post i tamo 100 nekih ljigavih komentara i ti dobiješ skroz loš utisak o toj temi. I često dobiješ distorziju normalne, realne slike. Zašto recimo sad kad je bio koronavirus i sve to? Bude neki post, Australian government stavio i onda javljaju se ovi što misle da je zemlja ravna i ovo i ono, vanzemaljci sa njihovim šeširićima od folije. 5G. Ma da, svašta tu i Bill Gatesa i ovoga i onoga. Ajde da po stranu stavimo tu aroganciju, kako oni su, pa ja znam, pa to je sigurno, a ne znaju ništa. Ajde da to sklonimo. Ti se samo javljaju. Ovi ljudi što ja kažem, što su ispod kamena, rade svoju stvar, oni nisu tu, to njima nije zanimljiva tema. Vide taj post, kažu aha, okej, i gledaju svoje nešto drugo. Jel? Sad ta mala manjina, glasna, u stvari digla prašinu u toj koment sekciji i sad mi mislimo, pa to ima puno njih. Nema. Isto tako i u Vukovaru. Ti možeš ladno da odeš u Zagreb sa srpskim tablicama, ljudi će te lepo primiti, bit će ti ugodno, možda ideš da god hoćeš. Mala manjina ljudi su ekstremisti i zaraženi tim bolešću rata i svega toga. Ja mislim da tvoj strah je možda bio neosnovan, ali je sigurno potkovan tim ekstremitetom manjine. Zato što su ti glasni. Slažem se ja sa svim što si rekao. Ali, meni će prozor razbiti jedan lik. Znaš, ne treba meni većina da... Meni će većina sačuvati auto. Jeste, ali će mi jedan pokvariti radi dan. Radi se o tome da je verovatnoća da će se tako nešto desiti mnogo mala. Jeste, u normalnom danu. Ja kažem, moj strah je bio samo utakmica, rezultat, trenutak, možda se desi. Nisam bio spreman da rizikujem tuđe auto. Većina ljudi koje ja znam, ja imam prijatelja svuda, po teritoriji bivše Jugoslavije, ja gledam na ljude kao ljude. Kao i svako drugi koji je normalan. Da. I gledam da ne stavljam sve u te neke lonce. Ovo su Srbi, ovo su Hrvati, ovo su Bosanci. I sad, što smo pričali pre neki dan, Hrvati su mi ubili babu, Srbi su mi ubili dedu. I znači sad, ubica ti si kao pripad, ili ne, svi muškarci su svinje. Sve žene su ovo i ono. Ta neka generalizacija, to je najneinteligentniji, najprimitivniji oblik razmišljanja. To je stvarno, ja ne mogu da zamislim neko inteligentan da na taj način razmišlja. Da ozbiljno tako nešto kaže. Da ozbiljno tako razmišlja. Znači, ali to je, ja razumem i biologiju iza toga i sve. Jel, mi smo evoluirali da štedimo glukozu. Hrana je nije uvijek bila dostupna, jel? I naš mozak, on je optimiziran da što brže donese neku odluku. Ti si vidio, ne znam, nekog tamo tigra i pojeo ti je tipa, prijatelja, jel? I sad ti vidiš tigra opet i tigrovi jedu ljudi. Da. Tom tigru i toj vrsti tigara mi smo možda najneukusnije meso i baš ne vole da nas jedu uopšte, nego taj njegov prijatelj je možda njega udario kamenom, ne znam ja. Da. Tako, mi smo evoluirali da pravimo generalizacije, to je bilo nekad korisno, sad više nije, zato što mi imamo hrane koliko god hoćeš i hranimo taj naš gladni mozak i previše glukoze. Samo što mi nismo još kaskamo. Dostigli nivo potrebe. Evolucijono kaskanje, biološko za našim trenutnom stanjem. Rekao sam ti onaj dan kad smo se dotakli te teme, vjerovatnoća da se rodiš sa jedne strane ili druge Dunava ili Save ili moje Une je kolika, milioni, da se ti rodiš. A sad rodio se tu i sad moraš da budeš sve to. Ne, ne moraš. Budeš čovjek pa...
bilo šta ćeš i kako ćeš. Nove generacije, njima je dosta svega toga. No, ja se nadam. To je neminovnost. Postoji mala manjina mladih naraštaja koji su još i dalje zagriženi mržnjom, ali to je krivica starih, što doje... Podgrijevaju. Tako je, doje ovaj mlađi naraštaj mržnjom, ali to je sve manje i manje. Recimo, sličan je problem imigracije u Australiji, kad dođu sveži iz razno raznih strana ovaj, sveta, dođu u Australiju i prave probleme. Neću da imenujem nijednu, ovaj, da ne bi ja sada opet generalizaciju pravio. Tačno. Ali, istina je, kad imigranti dođu u neku zemlju, malo su sirovi, ne uklapaju se baš u svakom pogledu. Njihova deca budu malo bolje, njihova deca budu malte ne ista kao svi. Sad, dvije, tri generacije je potrebno, da. Tako je. Znači, ovaj, sad da neko ko se rodio Azijac u Australiji, te nema veze sa vezom, znači, to je Australac mali. Da. Sad, jako zanimljiva stvar, rađaju se Kinezi u Srbiji, zove se Đorđe. Ja, on ide u školu, on nikad nije bio u Kini, jel? To je mali Srbin. Kapiraš? Znaš da ne umiru u Srbiji. Ne znam, nisam baš istraživao. Nema ni jedan grob. Nigdje nema kineski grob u Srbiji. Pa nije. Možda i samo zamiru. Rano je. Možda i samo zamiru. Rano, šta pričaš se, otkuda umiru još, tek su došli, šta te? Jedino ako su ishranu promijenili, ako jedu puno slanine i šunke, onda možda. Šok za organizam. Sol. Čekaj da se podsjetim šta sam još htio da te pitam. E da, ima interesantno jedno pitanje. Tvoj najveći blam u životu. Se sjećaš riječi? Da, sjećam se. Daj mi neki tvoj najveći blam. Ja ga imam, ne smijem ti reći pred kamerom, ali ako ti možeš reći. Znam tačno, ne znam da li bi trebao da kažem to. Da se ne izblamiram puno. Nije, ne, mislim, ajde da popričamo o tvojoj publici, ko će to sve da gleda. Će deca da gledaju, neće. Ne bi trebalo. Ne bi trebalo. Ja ću da... Ali nije ništa, možda je malo blago, vulgarno i dosta je sramota. Ali nije ništa eksplicitno da kažem. Ja ću da gledam da ublažim to jezično. Ajde. Reći ti meni o svom blagu. Ja rekao da će zaboravi. Dobro, idemo, nećemo se stideti. Ne. Ko će ovo da gleda? 1992. godina. Dobro, fina godina. Ja sam 12 godina. Škola u Vukovaru je porušena. Išli smo u Negoslavce u školu. Autobus, ceo Vukovar. Dok se škole nisu popravile, osposobile. Ja. Sad, stvar je da u Vukovaru baš nije baš nešto hrane bilo. Znaš. I, blago rečeno. Pa, nekad daju malo ovako, pošalju UN pakete, a bilo je i nađenih ti nekih šunki, tegla sa pekmezom što su pravile ono i tako, pojedeš tako nekad nešto. A bude i posljedica od toga. Da čujemo posljedice. Tako, jedan dan odem ja u školu, a sigurno sam jeo nekog pekmeza što sam našao u ruševinama. I ja na času počelo kuvat meni u stomaku. Jao, šta ću da radim? I izdržim ja nekako do zvona. I odem do WC-a. Vrata zatvorena. Bok te mazo, ne znam šta da radim. Moram da idem, znaš kad natera. Ču ženski WC, šta ću, bok te ne znam šta. I ja pogledam ispod da vidim što se dešava na izlazi ti. Kod ono uopšte nema nikog. Nema nogu ispod, ne vidim. A vrata zaključana. Šta je sad ovo? Ja po zeleniju ne mogu više. I ja se sagnem i znaš kako ono bilo prostoru, ima možda 23 cm. Ja ispod toga.
Ti možeš, ja ne bi. Joj! I stresem što sam imao u stomaku. Olakšanje. Uradiš depozit. Da. Okrenem se. Ujebote. Luster u WC šolji. Beli onaj kugla, luster. Ne znam šta radi tamo, pao. Valjda dole, ne znam šta su radili. Valjda. U šolju. U WC šolji. I ja umjesto u WC šolju, ja lepo uradim svoj luster. To nisam uredno uradio. A to pričaš meni koji... Lustere, šta? Zvoni. Šta da radim? Da pustim vodu? Jao, šta ovo... Da, kako ćeš dobiti? Ne znam šta da radim, 12 godina dete. Ja se uspaničio. Ništa. Zaključaj, prođi dole. Pa ne mogu ni ono, oni su to zamandalili vrata da valjda ne znam šta je bilo u pitanju, ni dan danas. Izvučem se ispod one rupe, odem u razred i onako krene nastava i samo čuješ u hodniku. Pa mater, vi niste deca, vi ste stoka. Čkava materina. Hoćeš morati cenzurisati. Bip. Ne smijem djeca da gledam. A ja sam jesi da probam, ruku ili si... da ma kakva ruka, kako šta, učiteljica samo gleda ovako sa strane, šta ova čistačica viče toliko u hodniku. Da, ona jednica, ona ne može da ni da očisti ili ne može da prođe ispod. Pa ne znam ja šta su oni to, oni su morali to da otvore. Dragi te. Tako da ostavljam tebi. Ako bude ovo gledala čistačica, ja se izvinjam. Ja se izvinjam čistačici. Ja se izvinjam. Bio sam 12 godina. Ja sam zbog lustara, izvinjavam, on zbog onog drugog. Daj mi reci tvoju omiljenu poslovicu, ako imaš. Imam. Pretpostavio sam da imaš. Imam 2-3. Ajde da razmislim koju da izaberem kao omiljenu. Zaboravio sam onu najbitniju. A, daj drugu. Neverovatno, mislio sam o njoj kad sam išao ovamo. Baš sam razmišljao o tome. Gdje da iskoristim poslovicu? Ne, baš sam ovako razmišljao kao, kako dobra stvar. Sjetit ću se ja poslije to, pa ću se. Ajde, vratit ćemo se na to. Omiljena knjiga. Znaš šta, ajde kažem drugu. Drugu ovu poslovicu koju, ako nešto uzme... više od sat vremena i radim više od jednom nedeljno, to postaje skript. Skript u smislu da se to programira. Tu negdje. Ne. Ili ti ga radiš. Da. Recimo, ako ja imam neki zadatak, uzima sat vremena posla. Aha, praviš olakšicu sebi. Ako se ponavlja jednom, barem jednom nedeljno i traje sat vremena da se odradi, ja kažem, ajde da kažem, Josipe, i isplaniram, uradim specifikacije, kažem, ajde ovo da se isprogramira da bude alatka. PHP, da, da. MySQL, HTML, JavaScript, da. Bum, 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 odradi posao. Znači, tako... Ne uzima više toliko vremena treći, četvrti put. Da. Ja, sad će me ova poslovica da me muči. Vozit ću kuće ovako, idem, vozim. Ja, setio sam se. Vrati se. Knjiga. Omiljena knjiga. Foundation. Isaac Asimov. Nisam čitao, zapisat ćemo. Kad si ti to pročitao prvi put? To je bilo 2003. četvrte. I onda sam pročitao opet kao malo stariji, u smislu audio knjiga, audible.com. Inače u svojoj biblioteci malo imam 260 knjiga koje sam sad poslušao od, ne znam, 2011. godine. Za 10 godina sam koliko poslušao 260. Nisam slušao ni jednu, a interesantna mi je ideja. Volim da čitam. I to sam kasno počeo, ali volim. Koliko traje jedna knjiga, audio. Koliko to brzo ide? Koliko se... Pa eto, 10 sati, 15 sati, neke po 20 sati budu knjige. U koliko ti to slušaš dana?
dva, tri ili... One duže. Kad bi slušao non stop, onda ti možeš to. Ali ja obično slušam pred spavanje. Kako je to povezano sa onim što si htio da ideš na Mars? Nisam ja teo, ma dobro, teo sam ja da idem na Mars, ali ovaj, to je bila zanimljiva ideja, prerano i premalo para su imali. Ako se ne varam, rekli su 2023. da je trebalo da se putuje, ili 22. Taj ceo projekat je propao, zato što nisu uspjeli da dovoljno para skupe. Mislim da nisu dovoljno ozbiljno to uzeli sve. Mislim, za tako neki podvig treba ti neko tipa Musk, Bezos, Jack Ma. Nešto veliko. Gates ga bi on želeo. Gatesa zanima planeta, zemlja, on ne fantazira o svemiru. Uh-huh. Mislim da je to, mislim što Elon Musk jeste da je ekscentričan. Ja sam igrao njegovu video igricu kad sam bio mali. I onda on PayPal napravio, pa SpaceX, pa Tesla, pa... On ti je fanatik, njega je uzelo to ko što je mene, a njega ne pušta. Mm-hmm. Baš sam pre dva dana pričao sa prijateljem koji je zagrizo taj neki biznis otrovi nikako da ga ispljune. A ti? Meni malo nedostaje ta žar za biznisom, za... Ne za parama. I to, ali nedostaje mi ta strast. Jer to sam izgubio, posvetio sam se ćerci svojoj, ja sam sada roditelj, kao primarna stvar, a druga stvar sam direktor firme. Pričajući s njim, on je mlađi od mene i mnogo je, još uvijek osjeća tu strast, samo projekte pravi. Krene sa firmom, prodaje pare tamo ovamo, kupuje stanove. Možda ima previše energije, ja nemam toliko. A kako si podnio to što je taj projekat propao? Je li propao i tebi ili je na holdu? To je meni odlično bilo. Ja sam si dobru reklamu napravio, ja sam išao na siguricu. Da li to propalo ili ne, ja i moji klijenti su i dalje dobili reklamu. Ja sam ne samo sebe reklamirao kroz to, nego i niz svojih klijenata. Ja sam pričao sa tim tipom iz Holandije, koji je bio direktor tog cijelog projekta, i ja sam rekao, ajde mi napravimo sponzorski program, da kad god neki moj novi klijent dođe da ga izlistamo tamo i da on dobija povlastice tog publiciteta. I bilo tako. ABC News, ovo ono, non stop redalo se i moji klijenti dobijali reklame. Tako da nije mi žao. Nisi loše podnio. Ne. Dobra investicija. Publicitet, da li je dobar ili loš, je publicitet. Ljudi zaborave, kako su te čuli, budu nekad loše vesti. Mm-hmm. I oni zaborave kontekst tih vesti, ali se sjećaju imena. To je zanimljiva stvar. Upisano. Da. Upisano u mozg. Ušlo. Čulo se, pročitalo se, vidilo se. Ja imam svoj krug prijatelja sa kojima se vidim dosta retko. I to meni odgovara. Ja recimo imam par ljudi sa kojima se vidim možda 4 puta godišnje. S njima sam radio na Gold Coastu, moja ekipa, programeri, ono. Sve neki pametnjakovići. Ja s njima, znaš, a meni godi u njihovom društvu, znaš. Kad oni krenu pričati, ja dosta toga ne razumem. A uvijek sam volio da se družim. Pa da, ja sam uvijek volio da se družim sa pametnijima od sebe i onda nikad se nisam osjećao ugrožen time, nego svaki put nešto naučim, to mi jako se sviđa. I onda kad god se nađemo, odemo u alfresco, na pizzu, mm-hmm. Gold Coast, i sednemo i uvijek nešto čujem zanimljivo. No, ovo jedan radi power management sisteme, kupuje, preprodaje energiju, pa ja. Mm. Ovo jedan je toliko namlatio para da sad radi svoju video igricu kao iz hobija, znaš. Ovo jedan ima svoje biznise, a voli da radi, pa ide i na posao. Sviđa mu se tamo društvo i kolaboracija i uči od njih. Da, i workaholic.
Ti znaš da ja nisam bio pijan još. Zezaš. Ne zezam. Kako možemo to da promijenim? Imamo sponzor. Znaš šta, setim se Novi Sad, 17 godina. Nikad se nisi napio. Ne. Novi Sad, 17 godina. Siniša Subotić, moj prijatelj, uzeo neku, znaš one staklene flaše što pleteno oko sebe imaju, puna rakije, ovako. Dejane, moraš da piješ. Sipa po meni. I onda on pijan sam bio, počeo da viče, dezinfekcija, dezinfekcija. I ništa. Ne mogu, i na kraju ja otišao u Australiju i nisam me... A recimo kad probaš alkohol? Što da ne bi probao, nisam nisam ja ništa protiv alkohola. To je meni zanimljivo sve da ja okusim, da probam, kakve su ukusi, ali ništa ti nije leglo, što bi se reklo, da ti godi, da ti prija. Šta znam, više ovako ženska slatka pića volim. Recimo pića. Pivo ja ne mogu da smislim, vino mi je gorko, kiselo... te neke likere i to ko sokići i to, jel? Malina i tako dalje i tako dalje. Ali nemam naviku da pijem, to mi nije nešto, nije mi potrebno. Ja sam uvijek žurka, plešem, partijam bez stimulanca, ništa mi nije trebalo. Tu smo slušali. Piće i droge nikad nisam, mislim, popio sam sve. Tata mi je dao piva da popijem kad sam bio mali. Da. Ali pijan nisam bio i nisam nikad drogu uzeo, ni jednu, čak ni marihuanu. Da. To mi je žao. To mi je žao, ali da nisam isprobao, ne znam, psihodelične stvari, ali zato što intelektualno bi bilo jako zanimljivo to. Ali jednostavno ne želim da svoje telo, mnogo mi je dragoceno za sada. Eventualno kad budem 80 godina, krenem od trave, LSD-a, pa onda idemo sve na... Šta je najjače? Heroin, kokain, ne znam, nija. Nešto od toga. Krokodil. Mog se raspita. Znači, sednem, da kažem, 80 godina, ajde da budemo optimista, 90 godina. Ok, sednem u raketu, idem na mjesec, jel? Platio sam, ne znam, $20,000, bit će valjda toliko do... Kad ja ne moraš, ne pališ raketu, ti to ako uzmeš, ti ćeš otići na mjesec. Idem do orbite, ja to sve nakrkam i ja odem tamo u svemir i lepo umrem. To bi bilo izvanredno. Pa ne znam, nisam razmišljao ko bi bio dovoljno lud da sve to napravi sa mnom, jel? A ako ideš da umreš, nije niko lud. Znaš šta će biti najverovatnije, kad ja dođem do 90 godina, ako da Bog, moj deda Zdravko, 93 godine... možda ja božem još pet, naš. Mm-hmm. Tako će vjerojatno bude razmišljanje. Dobro, to je 90 ili koja godina. Možda imam da obećaš sa 40 da se napijemo. Ne. Ni to. Zato što sam ja već 42. Za dva dobro, dana, u 40. Ajde. Neću. Možda li 50, da stavim neki datum i da ti dođem na 50 i rođendan s flašom viski, ja nećemo piju, ne pijem ni ja piju. Ali flaša viskija i ti i ja popijem flašu viskija za 50. Pa u stvari poneći dvije flaše viskija. Znaš kako, jeste da sam u horoskopu blizanac, ali ipak u alkoholu sam devica. Jel da? Aha. Pa da može se promijeniti. Bio i ostao. Ja ću pokušati ponovno. Lažim, jednom sam se napio kad sam bio 8 godina. Ma da, to sam ne računao. Pusti. Bile su zaruke, tetkine i otišli svi da se slikaju i napolje. Ja očistio sve ove sherry brandy. Što je ostalo u čašicama, da. I onda oni došli, a ja se smijuljim na krevetu. To se ni ne sjećam šta je. Dobro, ja ću se potruditi za 50 i da probijemo tu barijeru. A, sa srećom. Sačuvam i parčić torte. Čekaj da se vratimo na ova pitanja. E, da. Da li ti je falilo nešto što si zapostavio zarad tih svojih viših cilja? Vraćamo se na ono žurke, fudbal, izlesci, pijanstva, djevojke, sve što nose 20. godine. A šta je viši cilj? Tvoj progres u tvom poslu, u tvojoj karijeri. Znaš, posvetio si se tome. Nisi imao vremena za ove stvari ko što sam lupam ja imao. Ja sam to svesno radio. Znam. Razumijem to, ali da li si nekad sa 35 rekao sebi
Da li ti je bilo žao što, što nisi malo više? Ne. Nikada? Ne. Ja sam u svojim 20-ima odradio sve što sam hteo. Čak sam i putovao, napravio sam žurke koje sam teo svirao, objavio pesme, izlazio, provodio se. To je sve, sve svoje liste sam nekako ispunio. Da. I dosta sam imao prijatelja koji su imali, zahvaljujući fakultetu, povezao sam se sa srodnim dušama. Eksperimentisali, pravili razno razne događaje i nekako sam se ispunio duševno, umetnički, a i tehnološki u isto vrijeme. Nešto što bi blizu možda do, došlo nekom kajanju, jer rešimo što sam izgubio dodir sa prirodom, koja je bila moj prvi, prva ljubav, biologija, arheologija, biljke, životinje. Ja sam bio poznat po tome kao dete. Ja bi namjerno da me izbace kad igramo ovaj fudbal. U školi meni, ja namjerno napravim da me izbace da ja mogu da gledam bubice sa strane. Da. To je bilo klasika. Ovaj, tokom tog perioda ja sam bio tehnolog. Muzika, kompjuteri, umetnost, ekstravagancija, događaj, ali nekako sam izgubio dodir sa, sa prirodom. Ja nisam znao održavam svoju travu, ja sam plaćao čovjeka da mi kosi travu. Nisam znao čupniti korov, koncept o tome nisam imao. Ja u životu nijednom nisam bio u teretani. Eto, ti ćemo za 50. rođendan idemo u teretanu. Pa onda posle se napijem. Da se ubijemo. Ajmo u teretani da se ubijemo. Može, prije podne u teretanu, poslije podne u kafanu. Ma ne, ono, dižem tegov i pijem. Pa kako ne, što da ne, eto. Dobro. Kad bi ja nekako uklopio svoju strast ka biljkama, razvio novi biznis, to bi bilo idealno. Ali postoji mogućnost da... Da se izgubi strast. Jer onda je interes. Ako nešto postane posao, prestaje da bude hobi. Tačno. Ali, to se nije desilo, uzelo je 20 godina da mi, ovaj, da mi izlapi strast za ovim što sam radio do sada. Da ja, kad ja kažem to da, da nemam strast za tim, ja i dalje, mene to sve zanima. Ali daleko od onoga žara koji sam nekad imao. Da se budiš i da razmišljaš o tome. To je sad, ja sam dostigao neki nivo mastera, imam intuiciju i sve što se desi na ovo meni zevam. Otprilike već znam. Očekivao sam. Da, znam to, sve kao, sve vidim šta je bilo i šta će biti. Da. Nekako nema nekih iznenađenja. Yeah. Nešto malo svežije, nepoznatije, neki novi izazov. Vjerojatno bi bio zanimljiv. Ja sve tako pričam dok je ovaj med i mleko. Kad kriza dođe onda... Kad udari nešto. Naravno, bile su već 3 krize, pamtim, u ovom biznisu. Kad se to desi, ja zalaktam rukave, sednem sa mojim radnicima i radim kao svako drugi. Pitat ću te par pitanja kasnije pred krajem za, za taj biznis. Da ti završim samo sa ovim. Šta bi promijenio kod sebe? Ako bi nešto mijenio. Promijenio? U kojoj mojoj osobini? Da. U Dejanu. Vidiš, copy, paste, drugi Dejan, gledaš ga. Ja sam mnogo zadovoljan sa sobom. Ovaj, ali, ako bi mogao da promijenim nešto u svojoj prošlosti, to bi bila arogancija. Ja sam bio mnogo arogantan kad sam bio mlad. Prema društvu, prema... Prema društvu, ili prema vanjskom svijetu. Prema rodbini, mami, tati, sestri. Či ljudima koji su blizu. Da. Ja sam pametan, ja sve znam, kako vi to ne znate? Ja, loš učitelj, loš predavač. Primjer. Ne loš sin, brati, to. Ali mogao sam biti malo strpljivi, razumni, ali to je sve mladost. Godine. Da. Uspeh je rano došao. I može biti to nekad i kovno. Neograničenu količinu samopouzdanja. Niko jači, sposobniji i pametniji od mene. Ja se pojavim u sobi, ja sam sad alfa. Svjetliš? Da. A to je bilo jako neukusno. To kad bi mogao da promenim, to bi sramota me toga. Nadam se da ne radim sada nešto što ću ja kad budem 60 pogledati. A to
to se ne može znati. A drugi neće da ti kažu. Neka mi kažu, ja kažem, to mi nije bitno. Iskreno rečeno, kažu, stavi mi neku kritiku, rekao, dobro, ne ljutim se, ali ovaj, to je meni okej, ja ću i da nastavim. Da li tako samo odbacuješ ili ne, razmišljaš o tome što su rekli nakon toga? Ne, razmišljao sam o tome i to je meni okej. Ne bi promenio zbog drugih i ovo i ono. Sad ćemo imati ovo. Ima pitanje, ima ih dva pitanja koja su povezana. Reci nam nešto o svojoj kompaniji. Mm-hmm. Već si nešto i rekao, ali možeš i još. Šta ćemo u budućnosti da vidimo od Dejana Petrovića? Šta nosi budućnost? Šta donosi? Šta, gdje je Dejan 2035? Moja firma je počela kao specijalista. Mi smo se bavili jako specifičnom disciplinom, jednom poddisciplinom jedne discipline. Imaš marketing, onda imaš search marketing, pa onda ispod toga imaš search engine optimization, pa po tim imaš link building. Ja sam radio link building koji je pod SEO, koji je pod search marketing, koji je pod marketing. Jako specijalizovana stvar. I dobro je išlo. Onda smo se raširili, tim od 60 ljudi, i postali smo generalna marketing agencija, koja je bila ok u svemu tome, ali nije nešto posebno. I sada smo se opet smanjili i postali specijalisti. Sada specijalizujemo za velike firme. Ogromne količine podataka, radimo marketing za imena koja si čuo, veliki brendovi i tako dalje. Šta mi u stvari radimo? Pomažemo tim firma da ih pronađu ljudi. Ljudi koji su ih tražili, ljudi koji nisu ih tražili, da ih nađu. Na Google, na svake načine. I to je sve urađeno strateški, gledamo podatke, bude uvijek neki lep plan sastavljen i držimo klijenta za ručicu dok ne stane na svoje noge i onda gotov projekat. Šta ćemo mi vidimo da u budućnosti? Nešto što nikad nisam uspeo da postignem. A to je da poslužim male firmice, da im budem koristan. To nikad nije uspelo. Zašto? Ne znam. Problem je zato što veliki klijent me plaća $20,000 mjesečno. To mi daje dovoljno budžeta da unajmimo pisce, da unajmimo tehničare, da se oformira tim i da se to radi. Projekat, ozbiljan projekat. Mali klijent, on ima $800 mjesečno. Dati to, pa to je njemu puno para. Za njegove ili njene mogućnosti, to je mnogo mjesečno da odvaja. I onda shvatiš da oni ne plaćaju ni reklamice na Facebook, ni na Google, ništa. Samo su to je ceo budžet za mjesec. Tebi su dali, a SEO polako ide. To je bio problem, to što oni očekuju da izoveš, što se priča, da radiš reporte mjesečno. Onda na kraju krajeva isto radiš vremenski za ovog što je $20,000 i ovaj mali što te plaća $800. Isto vremena. Utrošiš, tako je. Sad, rješenje je očigledno. Veštačka inteligencija, automatizacija, ako nešto se radi više nego jednom nedeljno i traje više sat vremena, postaje skript, ili tako? Sve te stvari, sistematizacija i uposliti mnogo ljudi u Srbiji, Hrvatskoj i tako dalje. Zato što je tamo mnogo jeftinija radna snaga, ima mnogo talenta. Ima mnogo i vremena. Ne toliko. Ljudi su sposobni tamo i sve su skuplji i skuplji. Tako je bilo sa Indijom. To je normalna evolucija marketa. Indija je prvo bila jeftina, onda su oni postali eksperti tamo i sad je jeftinije, karikatura od izjave, ali recimo u nekim slučajima ti jeftinije da unajmiš programera u Americi i Kanadi nego nekog u Indiji koji je jako dobar.
sve je to manje više. Recimo neko na Balkanu koji je jako dobar, košta ćete puno. Ali, ovako generalno, Filipini su trenutno, jel, oni zovu to BPOs, Business Process Outsourcing, Srbija ima svoje, Hrvatska ima svoje, Bosna ima i tako dalje. To je jedno od rješenja, ja verujem da i dalje postoji šansa. Ja sam probao par navrata, nikako mi ne ide. I ja bih volio da sa malim, da ćeš formulu. Sa malim preduzećima je lepo raditi, ja volim kad pomognem. Jedna stvar pomoći velikoj firmi, a druga je stvar pomoći malom poduzetniku. To je jako lepo osjećaj. Ja bih volio da uspemo u tome, a volio bih da i puno para napravim radeći to. To je zanimljiva stvar zato što kad te napusti veliki klijent, bum, odjedno imaš vakum u svojoj firmi što se tiče cash flow. U ogromnoj količini, recimo kad bi imao 200 malih klijenata, ode jedan, nije problem. Dođe drugi. To bi bilo mnogo zanimljivo i to mi je želja da uspem u tome u skoroj budućnosti. Zaključak koji sam izvukao iz ovog razgovora sa Dejanom je sljedeći. Njegov rodni grad, Vukovar, ne bi trebao više biti poznat samo po onom vodotornju i po ovim lošim stvarima. Mislim da Vukovar ima veliki razlog da bude prepoznatljiv i po njemu, Dejanu Petroviću. Svaka mu čast. Zahvalio bi se i mom dobrom prijatelju Miši, koji je nesebično izašao u susret sa snimanjem, iscrpljujućim snimanjem, onakvim uslovima sa onolikim vjetrom, onako jakim vjetrom. Miša je bio majstor za dron i za kameru ovaj put, a ja se nadam i naredni put. Volimo vrlo slične stvari i u njima uživamo. Veliki pozdrav, ratniče. Mišo, Miša. Do sljedećeg videa. Veliki pozdrav od Igmana i još jednom velika zahvalnost našem srebrnom sponzoru Rakiji 7 jezera, koja još malo treba da stigne na naše tržište. Evo je. Meni je stigla. Vama će tek stići. Hvala još jednom i sve najljepše. Živjeli!